Yeah. To je divna, divna kompanija, ja sam prišao, bila je, čekajte, ženskice, bila je na Losanka, je bila u svojoj vezi. Šta ja? Da. Zekra. I, je bila i tebe Zekra? Je, i na tebi smo, na tebi smo Zagreb Rim, i pridemo u Ludovim, kako bi tamo nahvasovanje punci, tamo baš je na reitilacije. Čaj je vodi. Tako da se ipak ima efekta, će mama tu.